Dobro jutro, dobri ljudi, dobrodošli u moju kuhinju. Danas se bavimo pripremom celodnevnih obroka za 15 minuta, koji će koštati 400 dinara, a bit će zdravi, bit će dobar izbor namirnica i bit će nekako jednostavno i mnogo lako spremljeni, tako da svako može da ponovi ovaj isti postupak. U svakom slučaju, prva stvar koju želim da apostrofiram jeste organizacija. Dakle, ukoliko planiraš obroke unapred, ukoliko kupuješ dobre namirnice i ukoliko praviš dobru predpripremu, ovo sve je jednostavno, lako, izvodljivo i uvek to možeš da uradiš. A i ono što sam pričao, na primjer, u onom videu o produktivnosti, jeste da ako ustaneš 15-20 minuta ranije i on kao ne žuriš na posao, nisi u fazonu da si knap u minut, nego jednostavno polako, možda malo izmeditiraš, lagano, napraviš sebi klopu, taj dan ima mnogo šanse da bude mnogo produktivniji, mnogo bolji i mnogo ugodniji, u svakom slučaju. Da ovaj video ne bi trajao predugo, a i da ja ne bih pričao i radio, pošto nisam kuvar, nisam narator, može da bude onako nespretno, sad ćemo se bacimo na pripremu hrane, a onda ćemo da popišemo sve i da ispričamo kako šta. U svakom slučaju, šta treba da znate, za doručak pravimo jaja, ovsene palačinke i zelenu salatu, za ručak juneća pljeskavica od 200 grama, kuvani batat i cvekla i za večeru pirinač sa piletinom i povrćem. Idemo na posao. Sad ćemo da uključimo sat, tj. Ja ću da uključim sat i da probam sve ovo da napravim za 15 minuta. Mislim da neće biti problem, dobro sam se organizovao. U blender ide jaje. Banana. Opa! Šta mislite, koje je vreme? Malo mi je profulao sat. Dakle, najrealnija priča, bilo je 17 minuta.
ali u svakom slučaju dobra klopa za danas. I sad prvo i pre svega predpriprema. Ukoliko ste videli ili niste, cveklu sam imao spremnu. Dakle, cvekla košta oko 20 dinara, kuva se oko 20 minuta i može cijele nedelje da stoji kao salata zatvorena u posudi i da čeka samo da bude upotrebljena. Beli pirinač sam također skuvao pred pripremi i to svake nedelje imam sada, barem dok je ovaj period godine, imam cveklu, a najčešće, pogotovo kad želim da jedem čisto i što više ugljenih hidrata, imam taj pirinač onako u posudi i onda ubacim u jaja, ubacim u meso i povrće i tako dalje. Sve u svemu, evo nam ga doručak, stavio sam dve ovsene palačinke, iako sam ih napravio četiri, stavio sam četiri jaja u omlet, začine nećemo da pominjemo, dakle začini su sasvim ok u ovom trenutku, zelena salata ima u sebi balzamiko i maslinovo ulje, dakle po cenoteci jaja koja su jeftina koštaju 10 dinara, znači ovdje imamo 5 jaja, 50 dinara, imamo 20 dinara ovsenih najviše i imamo zelenu salatu za koju ćemo reći da smo iskoristili recimo 10 dinara. To može sve da košta i manje, ali recimo da je takva situacija. Što se ručka tiče, ja sam koristio pljeskavicu iz mesare Jokić od 200 grama koja košta oko 220 dinara. Smatram da je to strava opcija, stareno meso, odlično je, nije plaćena reklama, ali u svakom slučaju za 140 dinara možete da imate 200 grama mlevene junetine i jednostavno tu smesu možete u predpripremi da napravite tako što ćete na 500 grama mesa da dodate so, biber, možda malo luka onako sitno seckanog i jedno jaje. To treba da stoji malo u frižideru i pravi se kao pljeska i super je. Znači, računamo da smo imali 140 dinara mlevenog mesa, imali smo 300 grama batata koji je samo skuvan i začinjen. On također može da stoji 2-3 dana ovako, ali danas smo ga pravili od početka. I recimo da batat košta 60 dinara, 200 dinara je kilo, 200-300 grama ima, ne znam koliko tačno. I stavio sam cvekle, neku zanemarljivu količinu koju nećemo stavljati u brojke, ali reda veličina da je to 5-10 dinara. I za večeru koristili smo beli pirinač ispred pripreme, izdinstao sam belo meso, peklo se zajedno belo meso i ova pljeskavica, to da li je dobro ili nije, zavisi od čoveka do čoveka, meni je sasvim ok, mogu sam to da radim i na dva tiganja. U svakom slučaju belo meso na komadiće, povrće je iseckano, izdinstalo se i onda sam mu samo dodao meso i pirinač, malo pokrio i to je to. I sve u svemu kad pogledamo ovo, može lako da se ponese, evo primjera posuda, onako lepi su poklopci iz IKEA, možete da ponesete sve ovo i da imate za ceo dan, tako da ceo dan može da si van kuće, ovo je doručak koji jedem sada. I to je otprilike to, napravili smo klopu za oko 400 dinara. Drugari, ukoliko vam je ovo korisno, ukoliko mislite da valja, šerujte ovo, dajte thumbs up i naravno kliknite taj subscribe. Ja vas pozdravljam i vidimo se uskoro u nekom od sljedećih klipova. Ćao!